Ok, ajde, tu ste i vi kao pa je prođe priča. Ja. Kaže pa je prođe priča. A. Ja uzeo sam sve suvo osim nudli. Ja rekla ovo malo nudle da uzme vada. Vidio ovo, da li stigo? Dobro, znači to je to. Samo moram da idem redom da uzem papir olovku da vidim. Ja ni brate, jesi ti na budžet su ovi ili su oni, ili su ovi, ili su oni. Mada... Ne znam. Kako se zove ova devojka što je genijalna ovde? Šta znači to? Pa što jebe sve po spisku, ne pošto je sistem. Obukla se za mis, tek sad je. A ona fulja? Ja ne znam kako nju neko ne ovdje, ona može pogrešila. Sad sam. Ona kasnije, ona 9 sati je. Ja ne, ona u dileju, ljubite, brate. To ono što se napila kad je došla u karantin. Ne, bre, ona fulja malo što se bre... Sara ispoštovala priču. Što se bre baca po kokošinjecu tamo. Ja. Mino bacač. Ko se baca, bre? Ona, bre, što se sad pađa... Ja. Ona devačica, brate. Da, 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 da. Sexy, crazy, motherfucker. Trebalo je... Trebalo je... Kaška! Jebote, budale. Trebalo je cijelih sat... Trebalo je cijelih sat vremena da se spanđa s munjom. A? Cijelih sat vremena. Koja? Sa munjom. Molim. Molim. Ja, dobro, ja, ja. Oni mi baš idu jedno uz drugo. Pa više ide nego ti i on, veruj mi. Ja ne znam šta vidite kod njega, meni... Normalno, ništa, Bože, sasvim. Gde, gde, koga? Dečko je mnogo interesantan, ali baš ono da ti je dečko, ne bi volao nikada mi bude dečko. Ko bre? Onaj munjezio za njega. Aha, a ko se... Pa tao koji pričaš, bre, trebalo je sat vremena se smuo s munjem. Spanđala se s njim. Aha, dobro, dobro, pa neka nek djeca... Neka, naravno. Nek se volume. Nek cveta ljubav. Samo ljubav, ništa nasilja, samo ljubav. Ne, to da... Njegov cilj je da opali jedno 10 ove sezone. Besto! Ja pije kiš. Čekaj, trebalo mu je dan da nađe prvu, čekaj sad redom. Svaki nedelji drugi. Nima mozga, brate, pa da... Jo, kakav je to muškarac, to velje žere. Ja bi sve to na kolac. Puže me, sačuvaj, stoke jebe. Jao, kako je smesno. Ju, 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 došlo ovde... Da menja žene, zamisli ti to. Kakva budaletina. Piše mu... Sad ću sve da mu kažem u lice. Vidim, neću još. Tek još malo da se ja aktiviram. Da i ti menjaš... Još 5 minuta, ne, ne. Menja žene mi. Da mi krene jezik. A šta, piješ kafu? Aha. Pa zato kažem. Uf, brate. Ja, brate, nismo rekli da ću da kupi čaj. Čaj? Ja pijem čaj samo kad sam bolesna. Ja po ovom vremenu uvek pijem čaj. Majke mi, samo kad sam... Ja po ovom vremenu uvek pijem čaj. Žena, on još nije ušao. Ići će sutra. A čekajte, a? Pa ćete doneti? Ma jok, nego treba jedan mali duđe, ali izgleda da nije ni ušao. Pa nije. Jedan mali duđe, nije ni ušao, generalno... Generalno to nije problem. Ti se moram. Još to me svaka kosačica me boli. Jo, majko rođena. A uav, sad se zapušio njemu. Ja isto, a popila sam ono što si mi dao sinoć, ali ništa ne. Kaže, čao, drbo. Čao, drbo. Nemoj ti mi kako bi se zapušilo. Zapušilo se tebi, zapušilo ti se mozak, ti se zapušio. Joj, gde se sakrio oko moje, gledaj ga. Kao jesu. I ovdje je toplije, glava mi je ledena, mokra kosa. Ja sam je plakala s tobom, znači.